Certo. Idę ty tam, idę tam. Na tebe. Jo, nie mene, one shot, to ja bym mu w punta ryci. Kino sam go. A to ci go? Jo, to ma trening. Krvari mi kurec. Vidi ga! Šta ovaj radi? A šta je taj lik bio tako zbunjen, ja ne znam. To je brate i luta od mene ili tako nešto. O, evo ga. Ide to, boss. Tu je boss. Mogli bi menjat poziciju. Ali tu kada izađemo, tu nas čekaju s leva. Odatle su me pucali još neki. Ajde, neki distrak. Headshotovo sam ga ladno, umro je. Šeri, leđo. A, to su. Kako si ga headshotovo svak čas? Eto, leđo. Dobio je glavu. Gdje mi ja da lukam? Tu mu je vratar zato što... Evo ga kod mene! Ne, pogodio sam ga do duše. Orlov je. Ja sam ga ubio, eto. Eto. A šta je da radim? Eno, onog bossa treba da bacim vatru. E, sad idem da pišem, vajda niko neće doći. Neće, sad je dosta. Biću ovako okrenut. Likovi! Ovo je znači... Ovdje kod mene, brate, su... Neću od toga sam... Ja ništa ni da radim! Ja sam umirem. Ajde, dojde... Eto, ali gdje mu je... Idem ja. Ajde, dojde.
Još jednom da se zubi. Bravo! Zonu, bagova, bak. Jeste, kuka. Je može onda se zapali? Može. Koji si ti, car? Koji si ti, car? Ne mogu da jerim. Vidio ovo koliko helte mi ostao. Pa kako, brate? Ubio si sebe, neš imat ništa sad. Ova vrata je neko otvorio. Evo, tu su likovi, čuju se. Je li čuo? Pak. Čuo su. Ja mislim da je to lik bio. Eno ga. Gorina, eno ga. Ti ja sam da mi godi. Pao, bravo, bravo. Pao, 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 pao. Sad ti mu je brata što ulazi. Da ga palim? Ne mogu. Nemoj, ja idem gore. Ajde. Evo ga drugi ispod mene. Ispod tebe? Da, ispod mene. Gdje si ti, brate? Ha. Ajde, skočimo na njegov bojicu isto vremena, možda nas ubije. Ne. Evo ga, jaj! Mene udarilo, aha, znam se. Ovo je Romero, si Roma. Flank je nijako na KNG, ma tam u... Ovo je djetle lute. Mi da je visaj onako uvodjen lute. Suj ha mene. Ja, ja. Da ću pa zablokot. Už mi odbe meni. No? Ne. Ne. Hogyan lőttem, majd ne. Jó felé, vigyázz itt jobbról neked. Hopp. Van az alá. Itt van-e? Nem tudom, hogy meghalt-e. Dinamitozott. Jobbról, ott szemben. Szép!